U toku emisije nominacije za drugari su birali između Ane i Zvezdana, koji u poslednje vreme često vezuju sa Slavnića u romantičnom smislu, imala je reč. Ovom prilikom je prvo ishvalila Anu i uputila je komplimente, a onda priznala šta osjeća prema Zvezdanu, pa nominovala Anu. Što se Zvezdana tiče, ja njega stvarno gotivim, družimo se malo više u poslednje vreme, ne bih da se mešam u njegov emotivni život. Vidim da to pojedini komentarišu samo da bi ispali lažni moralisti. Ja Zvezdana volim, šaljem Anu, jer Zvezdana znam duže, rekla je Maja. Šta vi mislite? Da li će biti nešto između Zvezdana i Maje?